ono što moram da istaknem i kažem jeste to da ste vi prvi igrali Milivoja Živanovića. Eto, sticaj okolnosti je da, moram i to da kažem bez ikakve namere, da kažem ni krivi ni dužan, ja sam postao glumac tim povodom. Istine radi, mi na svakim ljubičarskim konjičkim igrama imamo, vi znate, onaj tradicionalni mimohod i uvek jedan od naših glumaca amatera kao statista odigra Milivoja ili jednu, dve rečenice. Kaže, to je prigodna manifestacija. Međutim, pišući taj scenarij, odnosno koncipirajući šta gde da se kaže, i Višnje i Miki i ja zaključimo da ajde da ja to uradim kad sam ja sve to već naučio, uzet ćemo štap i šešir od Dragane, obući ćemo delo pa da vidimo kako izgleda. Ako bude dobro, bude, ako se ja zbunim, ako mi ne bude išlo, odustaćemo pa ćemo uzeti pravog glumca. Krenemo mi, meni je bilo najveći problem da zakačim one bubice i da oko toga, to je tehnika kad se, vi znate, kad se snima u pokretu i kad se snima na polju, ipak je to nešto što je specifično i što treba profesionalci da urade. Ali zahvaljujući Mikiju koji je stvarno i pre svega sjajan profesionalac i strpljiv čovek, mi smo te probleme prevazili. Čak dotle da je on, recimo, kad pusti gajtan, on uzme pa neki pesak ili šta je tu zateko, stavi po tom gajtanu da se taj gajtan ne vidi ako slučajno uđe u kadar. Eto, dotle se išlo. Ono što sam ja video kad je film u pitanju, jeste to da niste pogrešili u izboru glumca. To bi reditelj trebalo da se time hvali. Ali rekao ja postadok glumac ni krivi ni dužan. Naravno, ja sam par puta, ko god je na sceni, mora da ima malo i tog glumačkog osjećanja, pa makar bilo to, da li je to vođenje programa, da li je to neki recital, u svakom slučaju, eto, moralo malo i sreće da bude svemu tamo. Da pogledamo, a publika će prepoznati deo. Sećanje na Milivoja Živanovića. Na ovom mestu nalazila se stara kafana Žirovni venac i kuća u kojoj je rođen veliki srpski glumac Milivoje Živanović. Ja tražim kafanu i kuću u kojoj sam rođen, a nađoh mesnicu. Izgleda da su neka druga vremena došla. Evo ovde preko puta stare požareške pijace koja se tu i dan danas nalazi, bila je kuća u kojoj sam ja rođen. Kuća mog oca Đorđa i moje majke Leposave, poznatog požrevačkog i starog požrevačkog trgovca. I u toj kući sam ja svoje prve korake napravio i za pozorište se zainteresovao. Bio ovo samo deo filma, poštovani gledalci. Kome bih ja sad našao stomana, smesta. Ne, nikako. Deo filma, videli smo gde je to bila kuća Milivoja Živanovića. Jeste, tačno preko puta Centra za kulturu, tu je bila nekad kafana Žironi Venac, kafana njegovog oca, u dvorištu je bila i kuća i mnogo toga još. To je i katastarska parcela ocrtana gde je to Milan Ivošević mi je dao i katastarsku skicu tog mesta, tako da i to postoji. Da kažemo našim gledalcima, gde bi to Milivoje još otišao? Eto, dragi naši poželjani, kad prolazite nekim ulicama, da znate gde je to Milivoje često. Naravno, kroz ulicu Draže Markovića, za koju moram da kažem da, nažalost, ne izgleda više onako kako izgledala. Možda je nekom sada lepo ovako, možda morat će da prođe vreme, decenije u svakom slučaju, da porastu te krošnje, da se razvije senka kao što je nekad bilo u Draže Markovića. Neka prođu kroz Nemanjinu ulicu, kroz koju je Milivoje redovno prolazio kada je dolazio do svoje majke, dakle, kroz Burjan, Milivoje je Burjanac jednim delom. Kad prolaze pored Vladičinog dvora, odnosno eparhijskog dvora, da znaju da se tamo nalazi otkupljena jedna kompletna soba, odnosno njegov nameštaj iz njegove sobe je donet i otkupljen i prenet u tu jednu od prostorija u Vladičanskom dvoru. Tu je naravno, evo, eto vidimo momena da, evo,
da se podsjetimo koliko je to lepa ulica bila i takva više, nažalost, pričamo ne postoji. Ulici Draže Markovića. U ulici Draže Markovića, da bom. Neka, ko je još to, bivši bioskop Ksenofon, odnosno ugao Bojd Ulića i Starog Korzoa, dakle tamo gde se sada nalazi jedna banka, to je praktično neizmenjena. Stari dom kulture u kome on igrao kao glumac pozorišta Dunavske banovine, dakle ima mesta koja odišu Milivoje i danas, samo treba da se setimo tih dobrih duhova, da tako kažem. Naši gledalci će, kao što sam malo čas i rekao, imati prilike da vide i ceo film. Tako je. Pa, kad budu videli malo podrobnije, da obiđu svoje mesta. Neka obiđu, jer lepše počasti, osim dolaska na glumačke svečanosti, nema. Napravili smo živi spomenik glumačke svečanosti u počast Milivoju i stvarno smo ponosni što držimo tu vatru. Večeras iz junačkog života građanstva. Jeste. Sutra nas već očekuje. Sutra smo sa Hedom Gabler. To je predstava, još jedna od pozorišta, odnosno predstava koja je remake, kako bi se to filmski reklo. Dakle, pamtimo i Cecu Bojković u toj ulozi. Vidjet ćemo kako će to uraditi Ninkovićeva. U gostima će nam biti i Zaječarsko pozorište, koje još jedan velikan obeležio svojim imenom, to je Zoran Radmilović, dakle pozorište Timočke krajine. I oni imaju svoj festival, Zoranov brk, poklanjaju. I naravno na završetku je, u počas završetka festivala, Atelje 212. Pored programa u Kostolcu koji se redovno daje, rekoh da je to najbolji mogući način da se jednom glumcu odužimo za njegovu veličinu. On je nama darovao svoje ime, svoj ugled, svoj respekt, sve što uz taj mit ide, a mi poželjani moramo da na svoj način, onako kako mi znamo i umemo, da mu se odužimo. To znači otići u pozorište i da zamislimo šta bi nam Čika Mile rekao kad bi video punu salu. Mislim da bi bio zadovoljan. Ja mislim da bi bio i zadovoljan i srećan. Polako li sigurno približavamo se kraju današnje hronike. Posvećeno 16. glumačkim svečanostima Milivoje Živanovića. Za sam kraj da kažemo našim gledocima da ne propuste priliku da vide izložbu u holu Centra za kulturu. Tako je, izložba, rekoh, impresioniran sam izvanrednim izborom izložbe i izvanrednim dizajnom izložbe. Dakle, treba je videti, doći malo ranije na predstavu, ne mora to u 10 do 15 do 8, neka dođu i ranije i pola sata ranije, neka jednostavno uživaju, neka udišu tu lepotu, to je nešto što je fantastično. Da, ali nadovezat ću se činjenice da se hol napuni negde oko 10, 5 do 8. Da, dobro, to su, svako pozorište ima svoju tradiciju. Mi idemo širom Srbije, ja konkretno kad selekcionišem predstave, pa vidim, neko ima naviku da počne kao Švajcarska u 8.00 i to je to. Neko kasni redovno, neko kaže, pa naša je to publika, ovo je naša publika, mi drugu nemamo i mi ćemo poštovati njene navike i mislim da je to dobra kombinacija. Gospodine Iviću, znam da imate puno obaveza, predstava već od 20 sati, meni je bilo zadovoljstvo voditi razgovor sa vama. Meni takođe, i moram da kažem još nešto, da uz zahvalnost vašoj kući, ono što se najčešće ne spominja jeste istina i mora se reći sa zadovoljstvom, jedan veliki organizacioni odbor, jedan veliki timski rad stoji iza glumačkih svečanosti i naš grad je po tome interesantan i rekao bih gotovo jedinstven svemu što ima tako veliku odgovornost i obaveznost se na ovaj način pristupa. I kad radimo Ljubičevske konjičke igre i kada smo radili Dan garde i kada se rade glumačke svečanosti, organizacioni odbor se formira i tim ljudi se pobrine da ovo uspe kako valja. Dakle, uz veliko uvažavanje i gradonačelnika i zahvalnost našoj gradskoj upravi, moram da kažem da i Centar za kulturu sa svojim kolektivom na čelu sa direktorom i zamenikom mesecima vredno radimo, recimo da, ajde se sad mi ne hvalimo, ali govorim ono što treba reći da publika zna da mi činimo veliki napor, da je to pre svega ogroman timski rad, da sve to bude na svom mestu. I kako to glumci kažu, i opet je pomozi Bože,
da nešto ne otkaže, da se nešto ne desi, da budete spremni svake sekunde da reagujete. Evo prve večeri da završim tim, videli ste, dogodi se šta se desi u pozorištu koje je super profesionalno, u kući u kojoj ima sve uslove za rad, desi se kiks, grafička kartica na laptopu ili već nešto. To ne može niko da planira, ali može da bude spreman i da kaže, evo moment strpljenja, pa kad sve ide lepo kako treba i kad vide ljudi da smo se potrudili, oni nas i razumeju. Ne zamere. Ne zamere, tako da je to naš lepi kredit koji ćemo mi trošiti što manje možemo. Ali... Naravno, da najavimo i sutrašnju hroniku od 17 sati i 30 minuta sa našom specijalnom gošćom. Ružica Sokić će biti u gostima, mi znamo da je ona jedan od dobitnika glavne nagrade festivala, pa eto, bit ćete u situaciji evo, da je sada najavim i da kažem da možete da razgovarate, ali nemojte reći da sam i ja otkrio da ono točno da strast za letenjem, parafraza knjige Erika Jonga, Strah od letenja, ovo se zove strast za letenjem, dakle Ružica je jedan od glumaca koja se bavi pisanjem. Tražite je sutra knjigu. Imaćemo puno tema za razgovor puno, sa vama, sigurno, sutra. Još jednom hvala na gostovanju. Vidimo se kasnije na predstavi, a i sutra od 17 sati i 30 minuta. Tako je, dok traju svečanost. Baš tako. Poštovani gledalci, pratili ste kroniku posvećenu 16. glumačkim svečanostima Milivoje Živanović. Vidimo se i sutra od 17 sati i 30 minuta, kada će gosti biti Ružica Stokić i gospodin Dragi Ivić. Ostanite uz naš program. Prijatno.